Srpsko-slovačko književno druženje organizovala je Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Domaćini su ugostili Gojka Božovića, književnika i izdavača, čiju je zbirku pesama pod nazivom Mapa na slovački jezik preveo Miroslav Demak, književnik i prevodilac. Taj naziv sam morao da promenim, naravno. Mapa je tako često upotrebljavana u slovačkoj književnosti i ne govori puno, ali ovako sa glavom iznad vode, ali voda je dosta tamna. Te pesme nisu previše optimističke, jer i vremena koje smo živeli poslednjih decenija, nažalost, ne samo što smo sve stariji, pa nas to tišti, ali nego i zbog toga što smo doživljavali razne stvari. Božovićeve pesme su prevedene na više evropskih jezika, a ovo je prvi put da njegova knjiga u celini ugleda svetlost dana i u slovačkoj verziji. To su vode našeg iskustva i mi sa tim vodama moramo da izađemo na kraj, nekad sa više, nekad sa manje sreće. I u ovoj knjizi, kao i u nekim mojim prethodnim knjigama, pesama, voda jeste jedan od glavnih motiva, a s druge strane to je pitanje mitova koji odjekuju u savremenom iskustvu, bilo tako što su to priče dugog trajanja koje dolaze do našeg vremena i ja sam pokušao ovim pesmama da proverim da li mi te mitove prihvatamo, razumemo, doživljavamo, a s druge strane da li mi u svom iskustvu imamo snage i sposobnosti da stvorimo priče koje će biti dužeg trajanja i koje će sutra nekim ljudima novog iskustva i novog senzibiliteta značiti nešto novo i nešto drugo. Veče su upotpunili i Martin Prebuđila, književnik i novinar, koji je ovog puta bio u ulozi moderatora, i Nina Simić, prevodilac i pesnikinja, koja je publiku upoznala takođe sa svojim najlepšim stihovima. Sa nekoliko pesama koje se još uvek nisu okupile u jednu koherentnu zbirku i celinu, još uvek čekaju svoj moment, da tako kažemo, uspela sam da se pojavim i u Grčkoj, i u Azerbejdžanu, u Turskoj, čak i u Americi, u Teksasu, na Dalaskom univerzitetu i tako. Imala sam velike časti. Demak je pravi doajen. Ja sam se mahom tu našla kao ispomoć kada je bilo potrebno lektorisati, korigovati, redigovati na neki način, i uglavnom sam sarađivala sa njima sa srpske strane, pomažući i pri književnim novinama koje su zvanično glasilo Udruženja književnika Srbije. Ali Miroslav Demak i Martin Prebuđilo su uradili veliki posao što se toga tiče i sva slava, čast i hvala pripadaju upravo njima. Nakon druženja upriličen je i lep gest. Naime, svi koji su bili zainteresovani na poklon su dobili prevedenu knjigu sa glavom iznad vode Miroslava Demaka.